Neće niko da tebe da bude slušao, čoveče. Mi ako pričamo o njoj, ja sam to provala, to je dan kad je provala, ja sam to provala odabrane kad sam bila. Slađa je neko ko hoće da svi čuti ona da priča, da vodi glavnu reč, kome koga to zanima, čoveče. To može nađeš neko budaletinu da se sluša. Što, brate, razumeš, to su te neke tupave, razumeš stvari koje pominješ 15.000 puta, ona kao, ja nedostajem, ja nedostajem, svima nedostajem, pa šta si ti ovdje? Jo, jeste bre, kakvi. A upravo, ja sam tebi uvijek rekla, ovdje ti jako bitno s kim se družiš. Jako važno, zato što ti ljudi oko tebe s kim se družiš mogu da na tvoje raspoloženje utiču. Bre, ja ni tako ustane nervozna, ona može da utiče na moje raspoloženje. Mm-hmm. Što sam ja njoj rekla, tvoje nervoze mene ne interesuju. Da. To su, jer ja nisam ta. Ja prosto gledam ako sam... Žini, a što nije mali u kušku? Zato što su rekli ispred da ona ne može biti jer je vođa nije u... Znam si to kako su Ela lože. Ona jeste odabrana, ali i vođa. Imala je pravo od vođe i onda je došla mi čebo i majku i ubacio je... I ušla. ...unutar vođa. A šta nam je ovo? Čekaj, Nenad je ušao ovoj sad deo, ili... Ovoj deo, deo i... A ne treba kese mi da nosimo. Anđelo, da se obučem da nosimo kese. Ne bre, bebice ja. Ali uglavnom to je, onda su oni misli da ona ne može da uđe, ona je naš... Da. Baš sam se iznervirala iskreno sad. Ja im kažem, gdje mi je logika? Ni meni. Rekli ste da može da uđe kao vođa posla od Anamnice. Kad je vođa imao privilegiju, odnosno bilo koji drugi učesnik u prodavnici. Znači, lupate glupost. Znači, lupate glupost. Na koji to ću ti kažem? Znači, ona... Zašto bi onda ona ulazila posla odabranih pre drugih ljudi? Znači, lupate gluposti. Naravno da lupate. Ona je i odabran. A kada te rekao, iz obezbeđenja? Ma nisu obezbeđenja, nego ovi ljudi ovde kažu, ženo, to ti ovde, zato što ti neko kaže, nemoj lupam da se potpišeš ovde, kažnjavano je. Da, da, ja mogu sa tebi da lupam da je, lupam, šestomesečni ako... Da, možda ako, da lažeš. Ma mogu da te lažem, izmišljam, bre, ovaj narod viš da nije normalan, bre, šta je tebi? Ovi ljudi prste totalno, razumeš? Mm. Nego na nju negative i eto ti. Vidiš, meni su ostavili sad ove pare, a ja zapravo, ja sam htjela da potrošim, evo, na primjer, ja sam se iznervirala zbog spiska. Znaš, a zato što ja ne volim da imam nikakve pare u šteku, ja volim da imam hrane u izobilju. Ti znaš meni? Šta će meni ovo ovdje? Ko će meni ovo za žurku? Pa dobro, večera smo možda da odmeš palačinku. Ma, Anđelo, nama sve uvek uzima, svaka mu čast. Ja generalno ne volim tuđe raspoloženje da utiče na mene, na mene. Razumiješ? Ako si ti nervozna i tako da ti onda ideš, ležiš u krevetu, odmaraš, ne utičeš na moje raspoloženje. Jer meni je dovoljno teško ovdje i meni je teško. Samo što ti znaš kakva sam ja. Pa sam pozitivna, pa sam pozitivna. I izvlačim iz tebe, na primjer, ako si negativna, ni negativna, tužna, ja ću se potruditi da ti bude malo bolje. A ne da ti meni, brate, ubijaš me u pojam, jebote. Brate, zamisli ti, pored svega što se meni dešava ovdje... Još da te neko ubija u pojam. Još ja treba da sednem s njom, brate. Znači, ko ono... Osjećala bi se ko u sobi, u ćošku, ono, u mraku, brate, da bi sada s njom. Ja verujem, pa to ti kažem, ja mogu... A verujem, ja mogu ovdje ljude da dovedem... Ako počnem da bedačim ljude, ja mogu da bedačim ljude na nivou, ne znam nijako. Što bi bedačila, brate? Ma znam, pa ne samo to, nego nisam taj tip. Pa ženo, ja jesam danas nenaspavana, nervozna, sve me boli. Ali neću pre da se drkavam na tebe, čovječ. Imam poštovanja prema tebi, ja imam poštovanja prema ljubima koji gotivim. Da, ja isto. Mogu da se nadrkam na Uroša, na Bojanu, na ljude koje ne volim. Da. Što da se ja nadrkavam sad na ljude koji su meni ovdje okej? Okay? Normalno. Ali nisu svi isti. Razumeš me? I ona ti je, ona je tip osobe, znaš, ona, njen problem je najgore. Nije, ja mislim da je to druga stvar. Slađa je, tvoja Slađa, bivša drugarica, je očigledno, ali naravno ništa ne komentarišem negativno. Mislim, moje neko mišljenje, da je ona ljubomorna na tebe. A to opet mi nema logike ako ste se družile. E to mi nikako nema logike jer ako si ti ljubomorna na svoju drugaricu, to je strašno. Kapiraš? A to je pitanje istine.
A na osnovu čega stiže pitanje, vjerojatno priča sa strane ljudi. Znaš, ako da si ti bitnija sad, da si ti u temi, da si ti se našla u realiti. Znaš, ona par puta i ja tačno osjetim da, kako se zove, da će da mene provocira tim. Pa onda bolje kaže, ja hoću budem, kući, ja ovo, ja ono, možda to kupiću. Kaže, bolje da budem nebitna nego ovako bitna kao ovi neki pojedini. Pa ja mislim da tebe je proziva, naravno. Ja sam tebi rekla šta mislim. Ti znaš da ja nemam pardona što se toga tiče. Ja nisam, ja nemam u sebi tu zavid. Prvo ti kažem, ja da zavidim nekome ovdje. Ja se ne bi družila sa jakim igračima, realno ja se s njima družim. Ne. Nego bi sela s Dankom i ona bi meni bila slušalca. Koga može da nadmaš? Da. Ja se uvek družim sa ribetinama, uvek se družim s likovima koji meni odgovaraju i sa jakim igračima, realno. Da. I tu odmah znam da nemam zavist nikakvu, znači nemam. Zato što su ispunjene. Pa kako neću biti ispunjena? Zato što su i oni ispunjeni. Pa i oni ispunjeni, naravno. A čega ti je ovaj živ? Kako sam se zviznula na biciklu. Kako sam se raspalila biciklom kad sam išla ko mala. Mala slađa. Ja to generalno ne volim. I ne volim bilo kakvu nervozu i bilo kakvu frustraciju. Ko je nervozan? Ja najviše volim kod Maje, na primjer. Jutro smo ja i Maja igrale zajedno. Pokidale se. Ja, što se tih stvari tiče, ja sam nju voljela. Ona kaže, joj slađo, ja ne mogu nikoga da gledam očima. Znači, ja znam da njoj treba mir i od mene joj treba mir. Ja znam, ja prepoznajem, ja poznajem moju drugaricu. Da. I onda ona ode u krevet i ona se smiri tako. I mi posle dva sata, znači da ne bi došlo slučajno, naravno. Znači, nije ona rekla, da ona je nervozna i u tim trenucima njoj treba ali da bude sama. Prepoznaš, brate mili. Kapiraš? Jer za dva sata, a ne ja sam njoj zapitkujem, a što si, a što ovo, što ono. Da. Ali poenta je, znaš, što sam, na primjer, ja predstavljam da služim s Tamarom TikTok. Ti se meni izdivljala, ti se meni izdivljavaš, čovječ. Pa nemoš ti, možeš ti mene izdrkati se na mene, ti ne možeš to da radiš. A to je ono kad... Možda neko može da radi, ako me ja dozvolim. Ali ti nebitna ne možeš, o to što si nebitna. Razumeš, iskreno. Znači, ono, nego se ljudi malo zajebu u smislu... Opuštaj se. Tri puta mi ispleteš kikice i onda misliš da možda mi se izdrkaš. Pa ne možeš, meni ne. Da. Zato što sam ja rekla da je Maja traži. Ja rekla, Maja traži, ne mogu ja kako vas dve tako nešto meni. Olo, brate, smije strasti. Brate, lepo sam ti se obratila. Okej, ako se ja tebi obratim. E, Teodora, dehalji. Polazi. Ili nešto tako. Naravno, imaš svo pravo ovog sveta. Da. Mi kažeš, alo, šta pričaš ti? Ali ja sebi lepo obratim, kažem ti, na primjer, e, tekice, šta? Ma nemam tako nešto. Kakvo je to nepoštovanje prema meni, čovječe? Ti posle izvini, pa idi, brate, leči svoje komplekse tamo na drugoj strani, ne na meni, brate. I sam ja u tom fazonu. Te nesrećne stvari i ti odnosi, to na drugoj strani leči. Ne, ja ti ne pijem jogurt, a nisam još ni kupila u prodavnici. Čekam Mariju da dođe. To se zatvore za 15 minuta. Da, ako ne dođe Marija, ja ne znam. Eto, na primjer, nisam kupila domaćicu, ne mogu, ja ću sad svoj spisak. Ja,